Doneli smo 10 paketa namenjenih majkama, odnosno i bebi i majci. Tu su sadržaje najpotrebnije stvari za prve dane po rođenju jedne bebe. To je majska nedelja u toku i mi sada imamo aktivnosti svakoga dana, pojačane su aktivnosti i obuhvatili smo od beba danas pa do starijih kojima smo na selima delili pakete do sada.